Mizoplas, vuče porekli iz Francuske. I šta ćemo sada da uradimo? Šta je jako bitno? Kačamak je nešto što mi jedemo sa brašnom, obično je kukuruzno brašnom, kukuruzno jedan, ovo je obično brašno, takozvano bulgaris, a ovo je sa pečurkama, pa ću vas koji ste tu da vas pitam, hoćete s pečurkama ili bez pečurkama i tako dalje. Ono što je sastojak svakog kačamaka, ako znate kako se pravi, kačamak je pre svega jedna dobra stvar, zdrava stvar i nema gluten za one, to je sad mnogo moderno, nema gluten, tako da ste potpuno mirni. Naravno, oni koji su veseli dijabetičari ima neki glikemijski indeks, pa ne morate da jedete svakog dana po kilo, ali suštinski kačamak je dobra stvar, kao što rekao, kukuruzno brašno, mleveno na mladenici, znači nema nikakvih dodataka, onih oznaka i tako to. Kako se pravi običan kačamak, za razliku od ovog danas, ja ću ga praviti takozvanu urbanu verziju sa spravom koja se zove Thermomix. Vidjet ćete, to se zove hands free, ali doći ćemo do toga. Znači, pravi kačamak, sipate vodu, sipate brašno i sledećih 10 do 15 minuta se zabavljate s tim i onda nije teško. Mi smo za danas spremili dva formata uživanja u kačamaku. Jedan je slano, drugo je slatko. Znači, kačamak ima različitih verzija u zavisnosti gde ste u regionu ovog dela sveta. Neki jedu sa kiselim mlekom, sa jogurtom, sa mlekom, sirom, čvarcima. Kačamak može da se zapeče u ulju i to je jako dobro. Znači, napravite kačamak, pustite malo da ostane, onda ga zapečete ne u dubokom ulju, tek da ga zapečete. Mi u asocijaciji radimo i sa Brennerom, tako da ispade fantastično. Postoji takozvani crnogorski kačamak koji se zove smočari kačamak. On je sa krompirom. Taj se pravi letnji dan do podne, pošto sirote žene koje to rade tamo, minimum čutu vremena rade oni s rukom, dok ne dobiju teniski lakat od prilike, ali šta je poenta priče? Dobar je. Jedino što ume zbog toga što je malo sa krompirom, ume malo da vam padne onako kao da ste pojeli pola cigle, ali si bar uživao, ono tipa, jel ti lepo bilo bi lepo. Tako da kažem, to su obične verzije kačamaka, naravno, i evo mi sad ovde imamo za vas, nećete verovati, pošto će raditi urbaniju verziju kačamaka. On neće biti onako grub, što reče jedna, nego će biti malo tečniji. Ne da se pije, naravno, ali tek toliko da mogu da sipam ovde da bi vi probali nešto. Verzija A, možete da probate običan kačamak sa malo sirskog nazima, sirskog, kako zove, namaza, vidi mene, ili sa medom, pa ko šta hoće. Ako hoće možda kombinujemo, mislim i onda to zovete kačamak fusion. Ima čip sa 500 jela. Znači da ste potpuno umorni, možda napravite bilo šta, jer se pojavi priča ovde, ceo kuvar i vi onda samo pritiskate dugmiće i ja ovim prstom pravim šnenokla, ono što žene kažu, da li je moguće? Moguće. Sad ćemo napraviti kačamak. Znači radi sve na pari, fenomenalna stvar, menja 15 prava i tako dalje i sada ćete vidjeti. Šta je lepo ovde da ne prodajemo, da ne prodajemo, samo jedna posuda, znate ono kao mađeličan kad vam pokažem kao, ovde nema ništa nema, bit će malo kasnije i sada stavimo takozvanog leptira. Ovaj leptir radi ono što naše majke, bake i ostale komšinice šurnjaje rade, a to je ono, to se radi, evo ga tu i ono što je jako lepo kod ove sprave koja menja 15 prava je to što ima vagu. I mi ćemo sada da sipamo vodu, ono što je potrebno. I da vidim koliko će vas da bude ovde, 2, 4, 6, 8, 11 i vas 2, 40. Znači, bit će dovoljno to što ćemo sipamo. Ok, idemo prvo sa vodom. Znači, stavit ćemo ovde negde, vi ne vidite baš zato što ste daleko, ali bit će ovde, boga mi, 300 grama, nije bek cicija, čak 330 grama. Ma nije, nek ide 350. Evo ga ovde i 375. Šta ćemo sada da uradimo? Sad ćemo da sipamo brašno, nije baš da je teško. Tako, pratite me sada, isključit ću zvuk, sad samo čitani sused. Naravno, ovo je brašno i naravno sprava opet
opet meri ovo ovde i sad ćemo sipati 100 grama. Dakle, tradicionalni kačamak, nevezano kako se pravi, ima sastojke koji su brašno, voda, tačka. Posle toga ili pre toga ide so, puter, gotovo. Znači, prvo što je zdravo, drugo što se pravi dok se reka keks i tako dalje, znači preporučujem ovo. I sada ide taj kompleksni deo sa ovom spravom koji kaže, sad ćemo mi da uradimo ovo i idemo nazad. Sada ćemo da namestimo u ovom mom slučaju sa spravom na 6 minuta i 30 sekundi, temperatura 105 i malo samo da pomešamo i sada ide šta? Sada ide ništa, sad ja mogu ono što znate u Americi što ima pick and roll, mogu sledećih 6 minuta da kopam nos, jer šta? Mašina radi sama. Znači šta će on sada da uradi, ono što rade svi rukom, meša, greje i priprema ga. 6 minuta za 100 grama. Znači vode ima 350 grama, 100 grama brašna, mi pričamo oko 450 grama zdrave hrane za 6 minuta. S tim što ću posle dodati još malo putera, malo soli, kraj. Da kažemo sve zajedno da sam se namučio 8 minuta. I to je. Evo ga sad ćemo da čujemo lepi zvukić. Ne čujete, nema veze, označila je kraj. I šta ću sada uradim? Sada je 6 minuta, ponavljam 6 minuta je prošlo. Ups, da se ne bi zezno baš. Vadim ovog sirotog lektira koji je radio mučki tu, da možete da vidite. Deli nas još 30 sekundi i sada ide malo putera. Nemamo nož. Naravno, puter dodajete po ukusu koliko hoćete i malo soli. Naravno, himalajska so, živit ćete 25 godina duže i to sve. I sada samo ovo treba malo umiksati i ja ću da stavim takozvanu kontru ovde. Ovde ću da stavim 11,5 sekundi. I ovde ćemo da kažem ok. Znači sada 11 sekundi, ovo ga pretvara u ono što bi rekli Englezi smooth. Kao što rekao, dakle, kačamak je gotov. Evo ga ovde, u zavisnosti od količine vode, vi definišete koliko može da bude ono likvidan. I evo sada ću ja da se borim ovde da sipam na jedno ovih 20-ak, da možete svi da probate pomalo. Da obnovimo gradivo, ovo je kačamak sa pečurkama. Ne očekujte da jedete pečurke, nego samo malo da povuče na pečurke. Naravno, obrezivačice su tu.
dobar broj ljudi. Ćao, dobar dan. I sada bih vas pozvao da priđete k Cici ovde i ko želi da se prevari, možete probati prvo ovo, evo su ovi mali desu, ovo je za med. Ovo je sa pečurkom, evo, ovo je taj format. Slobodno jedete papir, da, papir je dobar celuloze, za varenje.